Nastavljamo naš jutarnji program. Kažu da u svim pravosnažnim sudskim presudama uvek se nađe izvestan broj nepravilno presuđenih. Ko to zna, ko to dokazuje, kako se to može promeniti? Danas sve češće govorimo o sudstvu, o tužilaštvu, ko treba da ima uticaj na to, da li oni posao rade kako treba, da li medijski pritisak ima neki, zapravo ima neki uticaj na sve to. Nenad Šipka, forenzičar, ovoga jutra sa nama. Nenad, dobro jutro i dobrodošli. Ti si ovde gostovao uglavnom na jedna temu ubistva Jelene Marjanović, ali kao forenzičar bavio se mnogim stvarima. Govori se u Srbiji da je pravda spora ali dostižna, da kad tad izađe istina. Samo nekad bude malo kasno za neke određene ljude. Pa ja se baš ne bih složio sa tim. Ja sam nekoliko radova i dopisa prosledio. Sada sam uradio rad za časopis udruženja tužilaca i sudija Srbije, gde ukazujem na pogrešnu primenu zahteva za ponavljanje krivičnog postupka od strane sudova. I to sam u ovome radu konkretno na jednom primjeru ukazao. Ljubo Rajković, policajac iz Bačke Topole, osuđen je na 3 godine zatvora zbog učešća u saobraćajnoj nezgodi gde je proglašen krivim. A mi smo forenzičkom 3D rekonstrukcijom pokazali i ukazali da uopšte nema njegove krivice za tu saobraćajnu nezgodu. Evo, šta se zapravo desilo? Da, ljudi, podsjeti ljude koji su to čitali u Novi. 2008. godine na putu Novi Sad, Subotica, tada je bio put. Rezervisan za saobraćajne motornih vozila, nije bio autoput. 2009. Sjeti nisam tačno koja je godina, ali uglavnom... Bila je jedna teška saobraćajna nezgoda gde je učestvalo 4 vozila, 3 poginulih. Između ostalih, jedan od učesnika je bio Ljubo Rajković. I u sudskom postupku, prvostepenom, on je bio oslobođen. Pošto je 10 godina trajao postupak, da sada ne prepričavam sve, on je bio oslobođen. I tu vidite problem? Pa vidim problem i u dužini postupka, ali osnovnu stvar vidim u dokazivanju. Koji dokazi su bili? Posle 10 godina. U tom trenutku konkretno nijedan materijalni dokaz nije postao da je on kontaktirao sa vozilom. A na osnovu čega je on osuđen? Osuđen je na osnovu pogrešnih veštačenja i pogrešnih primjena zakonika o krivičnom postupku, jer on je prvostepeno oslobođen. Da bi apelacioni sud u Novom Sadu nekom nerazumnom odlukom u saglašavanju veštaka koje uopšte nema po uporištu zakonika o krivičnom postupku, preinačio rešenjem tu presudu i vratio na ponovno odlučivanje. On je osuđen na 3 godine zatvora, a naknadnom analizom mi smo ustanovili, utvrdili da jednostavno on uopšte nije kontaktirao sa vozilom 2 čeških državljana koji su u toj saobraćajnoj nezgodi poginuli. Mi smo to prosledili, odnosno kao vanredan pravni lek, zahtev za ponavljanje krivičnog postupka sudu u Subotici, nisu našli ni za shodno da obrazlože zašto su odbili rešenje. Rekli su nismo dostavili nove dokaze ili nove činjenice u skladu sa ZKP-om, međutim to apsolutno nije tačno. Forenzička 3D rekonstrukcija koja je ravnopravna s igranom rekonstrukcijom je dokazno sredstvo. Činjenica koja je proistekla iz te forenzičke 3D rekonstrukcije je dokazni osnov. Tim dokaznim osnovom mi smo pobili činjenicu koja se dokazuje, a to je da je on kontaktirao sa vozilom tih čeških državljana i da je došlo do saobraćajne nezgode u kojoj su ti češki državljani poginuli, još jedan austrijski državljani. Koliko on bio u zatvoru? On nije u zatvoru, on tek treba da ide na izdržavanje kazne. Mi smo se žalili... Nije bio u pritvoru? Nije bio u pritvoru, sudski postupak je trebao, branio se sa slobode. Međutim, najgora je stvar nemoć kod pogrešnih odluka, naročito po pitanju dokazivanja, ali ovo nije prvi slučaj, imam ja takvi slučaj, barem jedno 5-6, gde ukazujem da je ono što je za moju struku najvažnije, a to je dokazivanje i forenzika u zakonima i zakoniku krivičnom postupku apsolutno zanemareno. Naprimjer, evo da napravim jednu digresiju, u zakoniku krivičnom postupku Kosova veštak može da bude nepismeno lice. Sad zamislite veštaka sudske medicine koji je nepismeno lice. Kako može da je nepismen čovjek? To je pitanje za zakonodavca. Ne treba nikakva škola, ništa. Kaže se ovako, ne znam koji je član, ukoliko su svedok ili veštak gluvonimi, a nepismeni, onda će se oni izjašnjavati putem tumača. Čekaj, u Srbiji nepismeni mogu da budu veštaci? U Srbiji je problem sa veštacima mnogo, mnogo ozbiljniji. Dešava se da u sudskim postupcima učestvuju veštaci koji nisu kompetentni za to.
Najveći problem kada u ime Ministarstva unutrašnjih poslova ili Nacionalnog kriminalističko-tehničkog centra veštači lice koje je zaposleno u Nacionalnom kriminalističko-tehničkom centru. Dobro, ali ima spisak sudskih veštaka za razne oblasti. Čak su tebe napadali. Šta ti imaš da pričaš o Jeleni Marjanović kad si ti veštak za knjigovodstvo, za... Ne, ekonomsko-finansijske struke, koji je jedini veštak koji je veštačio pred Strasburo, zajedno sa... Dobro, ali tebi se bude kaže, ti si više za pranje para nego što si za ubistvo. Voleo bi kada bih prao pare, međutim... Čekaj, reci mi, da li je forenzička 3D rekonstrukcija, da li je ona ravnopravno dokazno sredstvo? Apsolutno. Jeste. Apsolutno. I što ste rešao? Vi ste dokazali nešto. Mi smo forenzičkom 3D rekonstrukcijom dokazali da on nije učestvovao u saobraćajnoj nezgodi. Je li to prihvaćeno? Ne. A zašto kada je to? Nije obrazloženo zašto nije prihvaćeno. A kako možda ne bude obrazloženo? Jednostavno, u čemu se radi? Pa i u slučaju Jelena Marjanović ništa od onog što ti predložio nije usvojeno. Tu ću da kažem oko Jelene. ZKP je imenu lošu stavku da se kod zahteva za ponavljanje postupka obraćate prvostepenom sudu koji je donao presudu. E sad, prvostepeni sud koji je donao presudu nema razloga da obnavlja postupak jer mu je apelacioni sud potvrdio. I oni kažu pa nama je apelacioni sud potvrdio, mi smo bili u pravu. Bez obzira ako postoje novi dokazi. Čak i postoje novi dokazi. Sada sudije iz veća prvostepenog suda treba da osporavaju ili da ukidaju presudu apelacionog suda, suda koji je iznad njih. Što se ne dešava. I onda njima najjednostavnije... Da nevin čovjek bude u zatvoru. Jeste. Znači, ja iza... I šta sad? Pa ja ću ovaj rad objavim u časopisu Udruženja tužilaca i sudija Srbije i Justicija i da jednostavno probam na takav način da doprem do suda da se zaista u slučaju... Sud zaista toliko zaštićen ko beli mete da mogu da rešta. Da li je bolje da je nevin čovjek u zatvoru ili kriv na slobodi? E sad, kako? Pa svaki taj koji se pita da provede jedno vreme u zatvoru, onda će znati odgovor na to pitanje. Ali danas dolazimo u tu situaciju da nam nije jasno kako poznati kriminalci, poznati policiji, svi znamo šta rade, da se apsolutno slobodno šetaju ulicom i onda se opet kaže da ako se nekome traži pomoć, to konkretno je predsjedniku Aleksandru Vučiću, kako onda bi on zvanično uticaj vršio pritisak na sudstvo i na tužilaštvo. Ko treba da vrši pritisak? Ja apsolutno gledao sam tu emisiju, apsolutno podržavam tu ideju predsjednika Vučića. Ne, kaže, šta on ima? Kaže, ima kriminalci da budu na slobodi, dok ih ne ubio. Kaže se, kao vrše se pritisak, ali nemojmo zaboraviti, svaka presuda suda počinje u ime naroda. Pa ako smo mi pripadnici toga naroda, valjda imamo pravo... Pa ako služe narod, ako ime naroda donose presudu, zar mi nemamo pravo da znamo kako oni koji u naše ime donose odluke, kako to radi? A ako su oni napravili svoj zatvoreni sistem, kadija te tuže, kadija te sudi, znači ja ću tebe vojvoda, ti mene sredi. Da, recimo, govori se o podeli vlasti, eto, nezavisno sudstvo i ne može niko da im se meša, to je njihova privatna stvar. Onda smo ovdje otvorili nekoliko slučaja, recimo ono Gnjilanska grupa, ono stravični zločini, čovjek koji se sada predstavlja da je avanturista, sudija apelacionog suda, po profesiji avanturista, i književnik, da on je te ljude oslobodio. To je jedan od najvećih zločina srpskim narodom. Mareću, ti znaš koliko sam puta gostovao kod tebe, ja nikada nisam voleo da govorim o osobama, nego o činjenicama. Ja imam još jedan slučaj gde je u Novom Pazaru, koji će vrlo ozbiljno slučaj biti, moram ga sad spomenuti, jer čak se priča o, da ne kažem, dizanju bune u Novom Pazaru, nego o protestu građana zbog toga što je... Fahrudin Mavrić, lice koje je u jednom isto krivičnom delu o optužbi, o presudi, ubio policajca. Ja sam isto svojom forenzičkom 3D rekonstrukcijom dokazao da su dokazi protiv njega totalno protivpravni. Znači, u takvoj situaciji nikako se tako postupak nije smelo. I da li vas i tu neko poslušao? Pa isto smo postavili zahtev za ponavljanje krivičnog postupka Višem sudu u Novom Pazaru. Odbijen je čak uz... jedan detalj gde sudija koji je učestvovao u donošenju prvostepene presude bio u veću koje je donosilo odluku o novom postupku, što je također protivzakonito. Na x stvari smo ukazali i ja smatram, i to je razlog zašto sam i došao u ovoj emisiju, hvala vam u ime svih onih koji su nevino osuđeni. Hvala vam što ste dozvolili da bar neko iz moje struke kaže, ja neću da se bavim pravom u tolikoj meri, ima tu, da ne kažem, mnogo ljudi koji oko toga bolje znaju mene, ali u ovome delu oko dokazivanja ja stvarno želim da ukažem
da je najmanje obrađena tema sudsko veštačenje, gde je jednostavno sam zakonik o krivičnom postupku i u suprotnosti sa zakonom o sudskim veštacima. Lica koja izlaze da veštače, veštače za ono za šta nisu kompetentna. Jednostavno, ako krivično pravo štiti najveću vrednost, a to je ljudski život, onda treba i onome ko je optužen ili osuđen da se ukaže maksimalna, kako bih rekao, maksimalno dobro, poštovanje. Dobro, hoćete kažete da su u zemlji najjači sud i sudstvo i tužilaštvo i da njima apsolutno ne može niko ništa, iako oni treba da, iako oni rade u službi naroda i narod je taj koji može da utiče na to. Evo ja ću vam reći, evo jedan primjer isto, hvala vam što ste mi dozvolili da gostujem. Imam prvostepenu presudu protiv lica u Novom Sadu koji se nalazi u pritvoru, osuđen je na 9 godina zatvora, preinačena sa ubistva na tešku telesnu povredu. Međutim, on je u pritvoru zadobio jedan zdravstveni problem, vratio mu se kancer. I to najverovatnije zločin. 2,5 nedelje nama sud ne odgovara na molbu da se pusti iz pritvora, da ode na kućnu, u kućni pritvor uz nanogicu, da bi mu se omogućilo lečenje, jer stvarno ako se potvrdi da je zločin i tumor, u pitanju su dani. Znači, 2,5 nedelje sud u Novom Sadu ne reaguje. Dobro, mi imamo situaciju da se to sve pravda nezavisnošću suda i da ne može niko da im se meša u privatnu stvar. I često se posle otkrije da je bilo i korupcije, da to nije bila privatna njihova stvar i da oni u ime naroda sude za svoj džep. Pitao si me sad Mariću za Jelenu. Evo, nijedan od tvojih dokaza nije ušao u postupak. Ne mora. Zoran Marjanović će biti oslobođen. Ja to tvrdim evo sad u vašoj emisiji. Čekaj, ali ti si pokušao da dokažeš da je on kriv, sad ti njega braniš. Nikada to. Stalno pokušaš to da izvučaš me. Nikada ja nisam rekao da je Zoran Marjanović kriv. Ja sam rekao da iskaz Zorana Marjanovića ne odgovara činjeničnom stanju. To ko se razume u pravu može dobro da iz toga izvuče šta sam ja time hteo reći. Ali, ja sam ovde kod tebe u emisiji bar jednu 3-4 puta pričao o krvavim majicama. To je veštačio profesor Stanković. Evo, je on najčuveniji patologa naših... Ne znači i najbolji. I svedočio i za Srebrenicu. Imali ste, ovdje prema što ću krenuti iz Novog Sada, imali ste Sreta Vujačića. U jednoj emisiji Sreta Vujačić je rekao, baš da citiram, profesor Stanković je moj prijatelj 20 do 30 godina, međutim ja ovdje mislim da se on malo zaigrao, da određuje mesto ubistva, da je to zbog grančice koju je udahnula, niti on ima mandat, niti on ima stručnost i znanje da on opredeljuje gde se događaj desio. Uz njega je bio veštak balističar Milan Kunjodić, znači Jelena nije ubijena vatrenim oružjima, veštačio je lice koje nije kompetentno za veštačenje tragova. I šta će biti na kraju? Niti će tužilac koji je bio angažovao te veštake odgovarati za to, ne unapređena. Prešla je u tužilaštvo za ratne zločine. Pričali smo o povezanosti advokata odbrane tužioca, odnosno sudije predsedavajućeg veća. Niko za to neće odgovarati. Stradaju obično ljudi koji su u Don Kihoti, koji se drže zakona kao pijan plota, što je govorio drug Tito, a oni koji donose presude kako neko važe naručuje, napreduju u službu. I evo, mi sad sedimo ovde suštinski kukama. Ko će ovo da promeni? Pa ja se nadam da... Ovdje neki službenik ambasade možda naruči presudu lakše nego predsjednik države. Ali eto, vi ste učinili jedan mali korak, pustili ste da dođem kod vas na televiziju, da sa strane malih ljudi iznesem probleme koje oni imaju. Znači, to je osuda, kazna zatvora, izbacivanje sa posla. To može biti bilo koji građani naše zemlje. Pa ako nas bude više... I ako svi budemo podržali ideju da se... Mislim, kako može biti u toj poziciji da neko radi o glavu, ni krivom, ni dužu? Pa da imaju... Nisi oslobodio nekog nevinog čovjeka. A kako da oslobodi kad ne može? Pa ne mogu da oslobodim ni nevinog, mogu niti okrivljenog. Ako neće da slušaju dokaze, evo, ja sam ovdje kod vas u emisiji, pa ne znam koliko puta rekao da Jelena nije ubijena na nasipu. I na kraju će se potvrditi da nije. I šta ćemo onda kad Nena Šipka bude u pravu? Ne znam, mi... Evo, rećemo, ali kako da mi promijenimo praksu. Ovde svaki dan, sutradan, posle nekog stravičnog zločina, izađe ko je ubica na naslovnoj strani. I to ne može da se promeni do sudske prakse. Ako ga proglaše,
i s dokazima i bez dokaza, on izađe kao ubica na smrt strane i njemu je presuđeno. Evo, ja ću preno što govorim na to pitanje, preko narodne poslanice Nade Kostić sam uputio zahtev za autentično tumačenje nekoliko zakona u Republičkoj skupštini Odboru za pravosuđe. Više od 6 mjeseci nemamo odgovor na to. Znači, ako bi se počelo od zakonodavca, a to je Skupština Republike Srbije, da se tu utiče na autentično tumačenje nekih zakona, to je jedini put koji bi mogao da doprinese. Dobra, ovdje na naslovnoj strani ne piše da je osumnjičen, da postoji osnovana sumnja. On je ubica. Pa, Mariću, u tim istim novinama sam i ja bio na naslovnoj strani da sam nekrofil. Baš vezano za Jelenu Marijanović, gost je bila... A čekaj, je bilo ovdje da si optužen da si i ti učestvovao u ubistvu Jelene Marijanović? Ti si me prvi... Čekaj, ja sam tebe optužio da ti prikrivaš ubicu Jelene Marijanović. Ali to je interesantno sada pitanje. Ako ja prikrivam ubicu Jelene Marijanović, onda nije Zoran. Onda ne mogu reći to je Zoran ako radim po nalogu ubice. Te dve stvari... Da ubica stoji iza tebe. Onda ako ja branim ubicu, onda šta će Zoran Marijanović na optuženičkoj klupi? Hvala. Ništa nismo rešili, samo smo pokrenuli da nas ne hapse sve. Vidimo kakva je situacija sa sudstvom i sa tužilaštvom i ne znam kako će se to promeniti. Niko nije siguran. Ostaje ovo, ostaje otvorena tema. Nastavljamo dalje.